onda li? Otkud vi tako sabajla, veoma brzo stigli ste. Kažu da ste stara kajla, svaki problem osrešite. Kako je Maria Dolores, šta rade Bik i Matadores? I šta Evropa sada misli, što su nas voljnim zidom stisli? Nema glasača, nema glasača, a da je opozicionar, ovdje je lepa opcija jača. Od uvek tako stoji stvar, našeg birača, levog birača, čuva milicionar, od svih šetača i razbijača, što prave haos i darmar. Vrlo jednostavna stvar, kao pruga Beograd bar, šta nam nosite na dar? Čikita! My name is Gonzalez.